ono, i isključio sam ga, razumeš, da me ne iznervira da ga ne bi ubio, razumeš? Jasno i kratko sam rekao. Nisam teo da uvodim u dalju konverzaciju, da me ne zamrze ovi ljudi koji me vole iz Sarajeva i iz Bosne. Jer jednostavno ti ljudi, u svakom žitu ima kukulja i jednostavno on je taj kukulj u tom svetu vezo krst, razume, stoka i napravio problem i sad opet pravi problem i zašto? Zato jer su, njemu resocijalizacija nije uspela. I sad se hvali kako pravi neku neki za, naš za zaštitu ljudi, razumeš, kao on za, ima svoje ljude kao ono obezbeđenje. U stvari on pravi čisto formalno kako ti kažem, pokupio drugovi zatvora da pravi uteruje dugove, ali preko države, razumeš. I na kraju ću ga apsolutno toga. Ti ga provale, razumeš? Kako ti ide to? Dobro, dobro. Kristina otišla